Dragi gosti, dobrodošli na ovaj večerašnji skup u čast i slavu našeg velikana Vuka Stefanovića Karadžića. Povodom 150 godina od smrti Vuka Stefanovića Karadžića i 200 godina od objavljivanja prve srpske prostonarodne pesnarice, koja je obeljena u Beču 1814. godine, Vukova zadužbina se po prvi put predstavlja u Somborskoj publici svojim knjigama Danica 2014. Danica za mlade 6. Vukova zadužbina je ustanova za proučavanje i očuvanje srpske kulturne baštine, a u večerašnjem programu učestvuju predsednik Vukove zadužbine dr. Miodrag Matiski, književnica Gordana Maletić, predsednik upravnog odbora magistar Ljubomir Milutinović, profesor dr. Tihomir Petrović i gospođa Ljiljana Simić. Kako je tradicija kod nas od Sombora da naše goste darujemo sa časnim kartama biblioteke, ja ću sad im uručim i prepustiti im reč. Hvala vam. Veoma nam je drago što se nalazimo u vašem gradu, u Somboru, o kome imamo jako lepe utiske i što nam je domaćin biblioteka Karlo Belinski, koja je inače veoma popularna i cenjena. I upravo u ovoj godini, kada obeležavamo 150 godina od smrti Vuka Stefanovića Karadžića i 200 godina od objavljivanja prve srpske pesnarice, koju je Vuk Stefanović Karadžić objavio 1814. godine u Beču. Večeras su sa nama, kao što ste čuli, predsednik Vukove zadužbine i potpredsednik Matice Srpske iz Novog Sada, doktor gospodin Miodrag Matiski, naš istaknuti književni istoričar, književnik koji već godinama uređuje Danicu. Inače je bio dugogodišnji direktor Instituta za književnost i umetnost i nije ni čudo što njegovo pre svega više decenijsko posvećivanje jednom veoma značajnom radu, a pre svega jeziku, naravno i knjigama, traje i on kao autor objavio je u našoj književnosti jako puno knjiga, naučnih članaka, piše romane, piše za decu sjajne romane i knjige, piše prikaze, uređuje knjige i uređuje zabavnik Danicu i mnoge druge knjige koje ovde možete pogledati, koje smo doneli da vam ilustrujemo neku našu delatnost koja je vama značajna. Ja bi najpre dala reč gospodinu Miodragu Matickom, koji bi nas upoznao sa Danicom koju želimo danas da predstavimo. Radujemo se Somboru, radujemo se što smo tu, a i zato što je to velika godišnica koju obeležavamo ove godine, 150 godina od smrti Vuka Karadžića. Pri Vukovoj zadužbini Ministarstva kulture je osnovalo jedan odbor republički za to obeležavanje. Skromnije su u mogućnosti nego pre 50 godina, kada je bilo 100 godina od smrti Vukove, 1964. godine, ja sam bio tako mlad kao vi, pa sam pravio Vukov put u Tršiću, pa se onda sazidala škola, pa se onda pokrenuo imenov odbor da sabrana dela Vukova izdaje u 45 knjiga, nažalost, tek će se sad ove godine završiti taj posao, jer redakcija cela već nije živa. Završava se i konak Vukov koji je planiran te godine, tada i zadužbina, ideja o zadužbini pokrenuta. Mnogo lepih stvari se onda događalo, bila su druga vremena, a eto, mi smo sad ovde u jednom dobrom sastavu, skromnom, ali dobrom, raspoloženi da čujemo otprilike šta će se ove godine dogoditi. Ja ću kratko, jer imam dva zadatka, pa želio bih da obavim oba kako valja. Što će Vukove zadužbine tog odbora, čiji sam predsednik tog organizacijalnog odbora za obeležavanje 150 godina smrti Vukove. Pored sabranih dela biće objavljen i Kovčežić, fototipsko izdanje drugog časopisa Vukova. Prvi je Danica, ona njegova čuvena bečka, po kojoj mi pravimo ovu Danicu već 21 godinu u Vukovoj zadužbini, po ugledu na tu Vukovu bečku koja je 5 godina izlazila. Biće veliki skup Akademija i zadužbina i Matica Srpska prave jedan veliki simpozijum posvećen svim oblastima kojima se Vuk bavio, geografiji, istoriji, lingvistici, kritički pomnički spisi su tema, normiranje gramatičkih sistema i tako dalje. Znači, to će biti međunarodni skup
pri akademiji, zajedno sa zadužbinom i Maticom srpskom. Oko Sabora Vukovog bit će jedan veliki skup o folkloristici srpskoj u evropskom kontekstu, a zadužbina Dositeja Obradovića i Vukova zadužbina prave jedan skup o živim tradicijama srpskog književnog jezika danas. U poeziji se inoviraju žanrovi modernih studenata iz srednjeg veka, vraća se mnogo toga ponovo u opticaj leksika, reči, ono što je Vukovom reformom presečeno onim utocima, tvrdoglavošću, možda ona linija Dositejeva da se vrati ovo narodnom jeziku, da se okrenemo narodnom jeziku, ali da poštujemo i ono što su tradicije, da se nešto promeni u duhu jezika, da se prave nove reči, da se strane reči prilagode, kao što Englezi vekovima rade, gutaju reči i latinske i francuske i pretvaraju engleske reči, engleski jezik je na 110% od preuzimanja iz drugih jezika. E, to je bio predlog. Vuk je opet išao svojim tvrdokornim onim hercegovačkim narečjem u početku, bio tvrdoglav malo, ali je vremenom posle odustao od ijekaviziranja čak i pesama. Odustao je od slova, pa je uveo i H prema Dubrovniku, upoznao je gradove, došao je u Vojvodinu, u Bačku, došao u Novi Sad, med Srbe tamo oko Budima, pa je dozvolio da se mnogo što šta i u njegovom, i u ovim nazorima u jeziku, u srpskom, promeni. Kad budemo sad okončali ova sabrana dela, posljednja knjiga koja predstoji da se pojavi ove godine je o jeziku, četvrti tom, biće jedna studija velika Aleksandra Milanovića gde će da se upravo pokaže to smatranje jezika srpskog Vukovo kroz ceo njegov život i kako je to izgledalo. I sve ostale stvari. Vukova zadužbina u ovoj godini je raspisala jedan konkurs koji je u toku za mlade, za ove srednje generacije, srednje gimnazija, te škole, za studente sa tematima vezanim za Vuka i takođe je priprema jednu knjigu na nemačkom, prvo na nemačkom, jer smo zahvaljujući nemačkom jeziku i Nemcima, Jereniju Kopitaru, uveli srpsku književnost u svetsku. To je ta pesmarica koja se pojavila pred 200 godina, po meni ključna knjiga srpska 19. veka, u kojoj su se našle narodne pesme koje su zaslužile prikaze na nemačkom, najpre, da je to živi Homer, da i postoji narod, postoji narod, Srbija nije postojala na mapi kako valja u to vreme, to je Turska bila. Da postoji narod koji ima tako veliku izvanrednu književnost i znate svu priču tu s Geteom i ostalo. Ta pesnarica je otvorila vrata srpskoj literaturi, tu i ta pismenica o jeziku i u tom kontekstu obnove srpske države treba gledati i Vuka i njegovo delo i način kako ćemo da obeležimo sad ove godine, 150 godina od njegove smrti. U tom znaku da to bude, mi izdamo jedan list koji vam pred vama tu, dostupao nam je, zadužbina, vrlo neobičan list, pokriva fine oblasti iz kulturnog života srpskog naroda. Imamo tu danicu gde smo se starali da, što se tiče jezika, toliko da kažem, pored stalne rubrike o jeziku, objavimo pre dve godine gramatiku, osnove gramatike srpskog jezika, za svaku kuću, za svaku domaću, svaku majku, ne mogu svi da daju časove deci. Za svako dete u Americi, pri nekoj srpskoj školi, u crkve neke, gramatiku i prošle godine smo objavili kratak pravopis. To je veliki ustupak Matice srpske, da se od pravopisa onog naučnog, koji ne znaš kako da ga nosiš pri ruci, napravi od 100 strana kratak pravopis srpskog jezika. Ukratko, da vas ne gnjavim, 2 i 2 su 4. Samo ono što je prečišćeno, nikakve diskusije, nadgornjavanja naučnika, mudrovanja, nego prosto pravopis koji u stvari prati praksu pisanja i govora. Mi ćemo za iduću godinu danicu posvetiti 22. godište Vuku Karadžiću. Zašto danicu zaslužuje da je dobije? Iz više razloga. Kada je on svoju danicu pokretao, 826. do 29. i za 34. u Budimu je objavio. Ovo su Beške izdanja, 5 godišta su, to je mala knjižica. Mi smo objavili fototipsko izdanje, sad ćemo neko Čežić da objavimo, pa će biti to pokriveno. Ta danica je imala veliki cilj. To su oni časopisi magazinskog tipa, od Orfeninovog slanosiljskog magazina iz 18. veka. To su magazini, to je taj protestantski, taj prosvetiteljski duh, da od svega pomalo za svakoga, da ne bude više nauka ekskluziva samo za uski kler, nego obratno, protestantizam je učinio
da se to demokratizuje, da sve nauke budu zastupljene, da se narodu približi ono sve što se događa, što je vredno, u mudrosti, znanju, etici i o svemu ostalom. Vi dobro znate Dositeja, njegova dela su to, nisu basne važne, nego stotine stranica onih naručenija basni, gdje imate sve žanove zastupljene, i pesme, i savete, i eseje o veri, o ljubavi, o Bogu. To je to čudo što je 18. vek donio, prelomni taj vek. Sve je to Vuk znao, on je pokrenuo Danicu u trenutku 26. kada se uprlo sve sposobno u Srba. Da ono što se i dnevom sanjalo, kako u 18. veku se govorilo, da su Srbi po danu sanjali da obnove državu. Zanosili su oni Dušanim carstvom i sve te priče, vidim da ovdje ima ljudi koji čitaju, pa mogu tako skraćeno da pričam, to je velika privilegija, moja večeras. I onda je trebalo napraviti jednu knjigu koja će biti reprezent srpskog naroda u državi koja se obnavlja, koja još nije država. Da vam pokažem kako to u Danici izgleda, da bih uveo u ovu Danicu i da skratim priču. Srbi su bili narod koji nije mogao da pravi šematizme, da pravi vladarske porodice. Turci ne bi dozvolili štampanje, ne bi ni Austrija dozvolila. Nego na mala vrata, kroz prenumerante, vladike napred, pa ovo, Vuk je krijumčario, igrao se, imitirao sistem državnog naroda koji ima kalendar, zabavnik, Danicu i objavljuje najviđenije srpstvo šta je. Kad su u pitanju vašari, rubrika koja je kakva rubrika, koja je šta, rekli biste, kod Vuka jako važno. Vašari imaju omeđio Kneževinu Srbiju. Toliko je to mudra mapa napravljena. Da ne bi ovo moje bilo bez podloge i bez otvrde, tu je i rubrika koju je u broju vodio, to je statističko geografsko opisanje Srbije. To je, to sam ja prvi rekao, pa sad i drugi koriste, da je to mali vodič, gajder kroz Srbiju. Koje su lepote Srbije bile tada. I on govori o planinama, o geografski opisuje Srbiju, stvari da kaže celome svetu. Jer njegova Danica je stizala od Moskve do Filadelfije, kako on veli. Stizala u ruke loviđenih ljudi. Veliki akademici su raspračavali Danicu, dobi 10 primjeraka i predaje na dvorovima po Evropi tu Danicu. Evo, to je Srbija, to je taj narod koji se obnavlja. Znači, ta svest, to što je on radio, da približi tu zemlju, te prostore, koji imaju srpski jezik, pa se objavljuje gramatika srpskog jezika, bukvar pa, u Danici, pa se objavljuje o rečima, priče, pa narodne pesme, narodne pripovetke. Evo, taj narod ima i svoje stvaralaštvo. Nije pisano, nisu knjige, ali postoji tradicija. Onda tu je rubrika, ona srpski Plutarh, ono, o velikim junacima, fantastična studija o Hajduk Veljku, koga on izravnava sa najvećim junacima iz Ilijade. Dostojanje njih, kaže, ali pitanje kako bi oni da su u ovom vremenu, kad je ovaj Hajduk Veljko morao da pogine i da se bori, izgledali. Ko bi bio veći? Znači, s tim ciljem on pravi i svoje istorijske tekstove. Dakako, tu je u pitanju novija istorija, da cijela Evropa zna da se u Srbiji vodio ustanak, koji prvi je propao, drugi je imao pozitivne rezultate, da polako Kneževina Srbija staje na svoje noge i to je on hteo da doviče, dojavi i kroz pesme to iskaže. Tačno je znao šta bira, koje pesme bira i ta Danica je i po tom pitanju nešto što je reprezent Srbije, da je magazinski periodik koji treba da bude dokaz da se narod i država jedna obnavlja i postaje deo Evrope. U tom ključu će biti i prevod njegovog Novog Zaveta. Kogod nije imao, nijedan narod koji nije imao na svom jeziku preveden Novi Zavet, nije mogao da bude član biblijskog društva Evrope. Ko nije član biblijskog društva, on ne postoji sa svojim jezikom kao evropski narod. Jednačine 2 i 2 su 4. Tu je veliki Jernej Kopitar bio taj spiritus moments koji je gurao Vuka da napravi prvi rečnik srpskog jezika, da prevede Novi Zavet i stara se i za Stari Zavet. Tu je veliki jedan mudri čovjek koji će, evo vama prvo da kažem, bila je sednica juče, dobiti u Tršiću
na Vukovoj školi, gdje je spomenik Vukov. Ja sad pričam malo ovako, oprostite mi, mislim da je bolje ovako nego da ono što sam spremio. Biće reljef njegov, jer ne, i tekst, šta je on nas zadužio? Nije Vuk znao nemački tako, nije znao latinski tako, da se mi ne zavaramo. Ovo je sedio s njim, to mu je kum bio, pomogao mu je da ključne knjige načini one koje su srpskom narodu bile neophodne. To je bio njegov zadatak, on je bio cenzor knjiga slovenskih, ali je Kopitar pošteno uradio taj posao i čini mi se da bolje ga nije mogao izabrati iz srpskog naroda nego Vuka Karadžića. To su ovako neke priče, eto sad vi ste čuli da će biti te ploče, bit će u Tršiću i taj skup, napravit ćemo i ovo o živim tradicijama. Još da dodam samo da ova Vukova zadužbina, naša zadužbina Vukova, žao mi je što smo ovako se najavili, Vukova, šta sad Vukova zadužbina, trebalo drugačije, kriv sam ja, reći šta ćemo mi da pričamo danas. To je da mi radimo i druge projekte. Sad se završava i to da vam kažem, definitivno imamo redakciju sutra. Mi smo objavili Srem kroz vekove, Slovi i kultura Srema, svi narodi su obuhvaćeni, urađen je zbornik, sinteza. Urađen je Banat, ovakva knjiga, Banat kroz vekove, Slovi i kultura Banata, završava se Bačka. Dobili smo sredstvo od Ministarstva kulture i pojavit će se taj triling, ja sam jako ponosan, bio sam urednik Sremskog zbornika, saurednik sa Vidojkom Jovićem drugog Banata, a bit ću eto i u Bačkoj, divna redakcija, i mislim da ćemo to da, ne mislim, nego moramo, dobiješ sredstva, mora da vratiš ako ne uradiš. Tako da ćemo i taj posao završiti i to će biti ove godine jedna plodna, dobra godina, jako su teška vremena za zadužbinu. A što tiče Danice, i da tu sad prikratim priču, Danica 21. godinu izlazi, ušla je u treću deceniju. To je ozbiljno za jedan kalendar, za jednu nacionalnu stranku ovakvog tipa kako je ova, koja ima pretplatnike od Amerike, isto kao što je Vuk govorio, do Filadelfije, do Australije, do, pa Boga mi, zahvaljujući o granicima, dosta smo daleko otišli. Što je najvažnije, Ministarstvo nauke i obrazovanja uzima po jedan primjerak svakoj školi u Srbiji, dobija škola svaka po jedan primjerak. I ono što se ja posebno radujem, to je da od 2008. smo krenuli, okrenuli smo se mladima. Ne samo pravopis, ne samo gramatiku za mlade, za podžepnicu, gramatiku i pravopis, nego smo se okrenuli tako što smo pokrenuli Danicu za mlade. Ona je sad narasla oko 200 stranica, u tvrdom je povezu, evo je, 6. je godište, ona izlazi kao dodatak velike Danice, znači ko se pretplati na Danicu, po povoljnoj cijeni, cijena nije 10 godina menjana, on dobija i to. Dobija gratis i pravopis, dobija gratis i gramatiku. Sve to mi radimo da nekako preživimo, a opet da pružimo čitaocima, pretplatnicima što više možemo. A pretplatnici i ti zadužbinari koji su nama samim tim i zadužbinari su nam najvažniji kada je u pitanju rad i program Vukove zadužbine. I još nešto da vam kažem, ovih dana dobio sam rukopis i presrećen sam Nataša Jovanović, to je monografija, ona je to radila doktorski. Monografija Danice Vukove zadužbine. Znate, časopis koji dobija, još je živ, nije mrtav, dobija monografiju sa bibliografijom. Kompletna bibliografija. Kad sam ja video šta sam za ovih 21 godinu kroz ruke proturio, da je to 20.000 stranica, da je tu takvih imena, konkretno danas me pita kolega Ljuba Maksimović, naš upravnik, Predić, Urošu, a ja toliko imam tekstova, toliko je to po 700 strana godišnje, da ne mogu, nisam mu odgovorio, pa ove godine je izašao Uroš Predić, tekst o Urošu Predić sa slikama. Kad sam vidio sve fotografije, šta je tu ušlo i kako, veoma sam srećan. I pošto je Danica pokrenuta 1994. godine, kada je rat bio, kada su teška vremena bila praviti Danicu, a da ne bude bukačka, busačka, koje kakva. S poštovanjem smo pisali i o srušenom Žitomisliću i onoj džami u Banja Luci. Znali smo šta radimo. Nijednog se teksta, to ponavljam gde god mogu, ne stidim kao glavni urednik Danice. Posle svega kad je prošlo. Znači, mislio sam šta radim. Radio sam po nekoj vukovskoj pravdi, višoj. Vuk je umeo i da kaže, i da primeti, i tako. I znali smo meru, i znali smo da
da se spasimo od propagande, da zloupotrijebimo Danicu. Mada, mogu vam reći što me najviše zabolelo, da u Zagrebu 1994. godine, kad je prvo godište izišlo, Srbin, evo ga još, muva se tamo po prosveti, napisao prikaz, Bog zna kako Danice, ali morao je da ujede, morao je jadnik. Takva su vremena bila u Hrvatskoj. Mada sam 96. predstavljao Danicu u sred Zagreba. Prvi izlet je bio s Danicom tamo. I Srbi iz Hrvatske su došli u Vukovu zadužbinu. Prvo u zadužbinu i nisu imali problema što su došli od vlasti HDZ-a. Taj čovjek je napisao, književnik je, sve lepo, ali, kaže, starao se gospodin Matický da to ima formu vrlo zgodnu za vojnički džep. Kao da sam pravio propagandu za vojsku. To je da, tako sam ja preveo tada. On kad god mu to pomene, on pocrveni i spusti glavu. Jer tu su izašli tekstovi vrlo korektni, o zlu koje se sejalo tih godina, imao sam sluha, znao sam što se radi. S jedne strane i s druge strane. Eto, to sam hteo o Danici i još da dodam da su ovde Gordana Maletić, to je desna ruka, ključ za Danicu za mlade, ja sam ne bih to mogao da radim, pomaže mi zdušno, tu je gospođa Ljena Simić, koja se stara da se promoviše Danica. Bili smo mi u Valjevu, tamo je baš bilo onako lepo, i posete i sve. Bili smo u puno gradova, neću pominjati, to je iskoristiti priliku ako bude vremena. U 50-ak i više škola smo prošle godine prošli. Uspeli smo da uspostavimo kontakt sa đacima, sa mladima, da nam daju tekstove, da i oni objavljuju, da se ravnopravno pojave sa velikim piscima, dečijim, da dobijemo podršku i đačkog sabora, i Zmajevih igara, i tih velikih festivala. Dobit ćemo čak jednu nagradu ove godine. Eto i to prvo vama da kažem. Ne valja u napred, ali za uređivanje ove Danice za mlade. Može se dogodi čudo da ja postavim 50 godina, da bi ja neku nagradu. Šalim se, ovo šala bila na kraju, oprostite. Ali ozbiljno je, čujem da je to već i rešeno. I bez te ekipe, bez tog sastava, bez te podrške, ne bi nas bilo, bez autora. S moje leve strane je profesor Tihomir Petrović. On je saradnik Danice, velike Danice bio. Dao mi je izvanredan tekst pre dve godine, ja mislim, o poslovicama o radu. To je mala antologija koju je on napravio sa propratnim tekstom. Vrlo sam ponosan, jer smo mi godinama negovali poslovice. Uzmemo žar i napravili smo jedan posao jako lep sa tim poslovicama i onda je on uskočio. Matický, imam to i mi smo objavili. Znači, kao saradnik je on ovde gost. To je jedno. Drugo, on će govoriti o Danici za mlade kao neko ko je stručan, veoma stručan za književnost za decu, koji može i tekako da shvati, a kako će shvatiti, će reći svoje, da shvati šta je u Danici urađeno za mlade i u kojoj meri taj časopis ima šanse da bude alternativna lektira, u kojoj meri zaslužuje na produžen život, osavremenjavanje, u boji je, sve smo basili na tu kartu, na kartu sa mladima. I rad sa ćirilicom, nema busanja, treba ćirilica, treba... Ne, moraš pomoći, izaći u korak, ići polako, korak po korak. Nema zbrzavanja u dugoročnom nacionalnom kulturološkom programu. Sad sam lupio frazu, ali nije samo fraza. Ja verujem duboko ovo što sam rekao. Godišnjice s kojima obeležavamo u Veliku Danicu jesu Prvi srpski svetski rat, tu je tekst jako lepo, bici na Legetu polju, gde su izginuli posle sredske bitke jako Srbije, su poverili da mogu da Austrijance sateraju do Beča, pa su krenuli, a ovi su ih sačekali i tako da je to bio masakr. Imamo spomenike iz tog vremena, imamo žene kao temu, to će Ljena Simić više o tome govoriti, najbolje pesnike smo zamolili da nam podare po dve najbolje pesme, tri, pa smo ih objavili. Ana Ristović, Radmila Lazi, Zlata Kocić, Jelena Lengold, Šimoković iz Subotice, koja je dobila Zmajevu nagradu, te godine smo ih pozvali, i drugi. Ima i muških pesnika, ja nikad ne zatvaram temama vrata za ostale rubrike. Kalendar objavljamo i srpski, pravoslavni, katolički, i jevrijski i muslimanski, od početka, kako je Vuk radio. Imamo Ljubinka Radenkovića tekstove iz godine u godinu u srpskom narodnom kalendaru, Uskrs je tema. Pratimo letopis 21. veka, evo 14. godina, iduće 15. Kad se to pogleda šta je u svetu bitno za nas i za sve, i šta je kod nas bitno,
To je mala hronika suštine zbivanja kroz deceniju i po. Godišnjice smo obeležavali mnoge žene, Eustahiju Arsićina, godišnjice Mokranjca, Uroša Predića. Ponosan sam na tekst Marije Dumnić, koja je pisala o guslama, frulama, gajdama i groktalicama. Sve će to proći kod UNESCO-a. To smo mi prošle godine dobili tekst, napravili. Prošle su kao dobro, nematerijalno, za zaštitu kulturnog nasljeđa. Znači, znali smo da pogodimo, potrefimo ono što je bitno. U jednoj rubrici Vojinović Staniša prati sakupljače vukove, dostavljače vukova posla. Imamo iz jezika Nedeljka Bogdanovića, briljantan tekst, stari profesor, o hlebu našem nasušnom. To obilje jezičko, to vrca jezik, ovo se zove ovako, onako, stotine termina jezičkih vezano za hleb. To treba pročitati, a za iduću godinu ko se pretplati na Danicu imaće o reči bre, najbolji tekst koji sam ja u životu video i najkraći. Olge Zirević. Fenomenalno, po tom bre se prepoznaje, znate, ja imam unuku u Rovinju, slikarka crta i sad moja čerka kaže, kupi mi bre ovo, ti si iz Beograda mala. Znači, to je brend. Mi bez bre ne možemo da mrdnemo. O toj reči, o be, o tursku, to je ono što Danica pruža. Znači, ne može ona odradi sve, ali ona pokaže bogatstvo jezika. S jednim signalom vi vidite koji su koreni, na šta se oslanjamo, šta kipi iz jezika, kako vri i tako dalje. Bolje ćemo pesnike da čitamo. I o Trstu i Ustanku, tamo u rubrici o Ustanku, o carstvu u Panonskoj nizi Jovana Nenada, ono što je najlepše, imamo već godina Macu Doganđića sa izvornom melodijom, Melosom, najbolji pevači, vaš Zvonko Bogdan je pre dve godine bio obrađen. Svi oni biraju, ti koji su kompozitori, koji prave nešto lepo, što ceo narod prihvata kao da je narodna pesma. Svi oni biraju po tri najbolje pesme i ove godine je tu bio Vlastimir Pavlović Carevac i Branko Belobrk, učitelj i đak, veliki majstori koji su vodili orkestre, našli su se u Danici Velikoj. Hvala za strpljenje, ali putovao sam, nisam mogao da skratim. Hvala. Sve u Vuka, Đorđe Sibinović. Niz kosinu doma, iz ognjišta u leden vodu i nemost majčinsku, vek i danak, grob i kojot, sve u Vuka. Tronoša, fes i bič, i subota, detinjstvo, ropstvo, kuk i koleno, i drvo, nemoć, jagnje i bolest, noga, sve u Vuka. Ustanak i odlazak, znanje, kupura i pobuna u sunovratu ponosa i izdaja, gospodari čauši i užasi samopoznaje, sve u Vuka. U katoličkoj porti knjaževa nemilost, bridi u preziru karlovačkom koliko zvoni štulom po kaldrmi i hod i penzija, sve u Vuka. Struna, korota, lelek, naricaljke i gete, nedostižni svet rašiven lenjom rekom, riječnik pečačeni, novi zavet čobanski, sve u Vuka. Po starosti vršlja bilo slova u zastoju, 30 puta otkucava srce, uspravljenih kaura i kraljevi u svili vrtova, sve u Vuka. I ulica mog rođenja, jedan kroz jedan, i osnovna škola, diploma, literarna sekcija, himna, bista u Beču i nagrada, sve u Vuka. A Vuk u jezik, slovo pitkog utljaja žeravije, u odjek zauma raspetog napisano kao izgovorenog, azbuka, strah, progon i opstanak, sve u Vuka Karadžića, našega, sve u Vuka.
Pošto smo čuli pesmu o Vuku, znači koja dobija nagradu, autor Đorđe Sibinović, želimo da vas upoznamo malo i sa Vukovom zadužbinom. Mi od pre svega magistar Ljubomir Milutinović, upravnik naše Vukove zadužbine, koji to pomno prati sa velikom željom da ove godine stvarno bude onako kako u stvari zaslužuje Vuk i Vukova zadužbina. Pa evo upravo da čujemo reči našeg upravnika, magistra Ljubomira Milutinovića. Vukova zadužbina je osnovana i počela sa radom, ona nikad nije ni ugašena. Čuli ste šta je gospodin Matijski govorio, pa o tome ja neću govoriti. Ali počela je sa radom 6. novembra 1987. Imamo sreću da danas smo prvi put, Vukova zadužbina i ja, koji sam dosta u Vojvodini, u Somboru, i ono što je zajedničko, kad smo svi zajedno došli, mislim, govorim o sebi, ja sam ja prvi u Somboru, video sam mnogo lepih zdanja koje su me oduševila, a Vukova zadužbina je u zdanju koje je sagrađeno 1870. godine. Spomenike kulture i nalazi se u Kralja Milana II u centru grada. Svi koji žele da čuju na bilo koji način, vrata Vukove zadužbine su otvorena praktično non stop. Tu primamo sve zainteresovane škole i sve poštovace Vuka Stefanovića Karadžića. Ono što je rečeno, posebno hoću da kažem da pored programskih ciljeva i obezbeđivanja rada Vukove zadužbine, koja je nevladina organizacija, ne finansira se iz budžeta, tako da u doba koji se svi ovde sedite na ovaj i onaj način, a vidim da ovde ima dosta mladi, što me raduje, to ne znači da oni koji nisu malo stariji nisu dobrodošli, svi su dobrodošli što se tiče Vuka. I moramo da se staramo da zadužbina funkcioniše. Ona funkcioniše bez obzira na sve ove uslove koje imamo i nadam se da će tako i biti. U ovoj godini smo konkurisali na konkurse i o kome je gospodin Matijski govorio. Ja ću samo kratko reći za dva. Prvi koji mi je posebno drag, odnosno svi su dragi, ali dobili smo posebno sredstva da ove godine završimo konačno izdanja koja nisu, to su dve knjige Vuka Stefanovića Karadžića, eto koliko smo sačekali, ali nećemo da uslovima, gledat ćemo unapred i to da završimo. Danas baš smo podneli zahtev da sva dela zaključno sa Vukovim saborom budu digitalizovana i za taj konkurs smo konkurisali, mislimo da ćemo i to završiti, što smatramo velikim uspehom. Danas smo razgovarali u biblioteci i vidimo da su tu mnoga dela urađena, što je na savremeni način rada. A osnovna ideja je da svi koji žele da se upoznaju sa Vukovim delom mogu doći na svakog momenta do tih dela. U ovoj godini i danica će biti posvećena Vuku Stefanoviću Karadžiću. Čuli ste da je naš glavni urednik, a tu su i urednici Danice za mlade, ovde su sa nama. Mi već pripremamo Danicu za sledeću godinu i ove godine. Posebno nam je drago i meni kao upravniku što ta Danica je u svim školama, 1800 škola je u februaru već dobilo Danicu. Starat ćemo se i želja nam je i da Danica za mlade postane štivo svih onih koji žele da čitaju i da imaju šta da pogledaju. U tom delu posebno hoću da kažem, pošto smo danas u Somboru, da nam je drago što ćemo završiti, nećemo reći, mi moramo da radimo, da taj posao završimo, i Bačku. Vidjet ćemo kako ćemo, jer u programu je predviđena i promocija. Biće nam drago da Bačku i ovde promovišemo kod vas, mislim da to se možemo dogovoriti, jer moj prvi utisak da ovde je stvarno plodno tlo, da o tome pričamo i razgovaramo, pogotovo u ovakvom lepom zdanju, gde možemo i pred svi oni koji to budu želi da to uradimo. Imamo još projekata o kojim nećemo govoriti. Posebno hoću da kažem da čekamo rezultat, ovo što je gospodin Matijski rekao, i to smo konkurisali, o Vukovom delu i prevodu knjige na nemački jezik. Mi smo želi da radimo prevod knjige i na ruski, i na nemački, ali s obzirom na ograničene novčane izvore i tako dalje,
ipak smo imali razumevanja. Očekujemo da se taj projekat završi, jer osnovna ideja, kada je gospodin Matici govorio, je Vukovo delo koje, koliko god govorite, nećete sve reći. Ali ima jedan deo koji je bitan. Vuk je, bez obzira na sve uslove, i kad govori o Danici, i kad je dao ime Danice, zna se šta je Danica, najsvetlija zvezda na nebu, želeo da uvek priča o državnosti Srbije. I mnogo je na tome radio. I to delo i taj Vukov trud smo smatrali u Vukovoj zadužbini da treba još više osvetiti i pokazati. I u tom delu, zajedno sa Ministarstvom kulture, smo dobili podršku i taj deo će biti praktično i taj deo Vuka, Vukovog dela koji je radio na državnosti Srbije, pismenosti i daljem njenom delu. Nadam se da ćemo imati uslova da uradimo i deo Vukovih dela na ruskom jeziku, jer je dosta radio sa Rusijom. Tako da su to sve neki ciljevi koji stoje pred nama da završimo. Mi smo realni, gledamo da procenimo da ono što planiramo i ostvarimo. Zadovoljni smo za sada kako smo podržani. Mogu da kažem da svi saradnici koji rade, rade to iz čiste ljubavi. Znači, gro tih poslova nisu plaćeni, a znači samo velika želja i rad. Evo, gospodin Matiski mi rekao da je izdao 21 jednu danicu koje su u kojoj zadužbini. Hoću da vas obavestim da mi imamo i fototipska izdanja i rečeno vam je zašto je danica takva kakva jeste, zbog svih uslova kako je Vuk to sve štampao, a kod nas su i originali. I to smo posebno originali Vukove danice od 1826. koje mi čuvamo i koje nam je poklonjeno kad je izvršeno renoviranje same zgrade, jer sama zgrada u kojoj smo mi je dva puta renovirana kao spomenik kulture. Tako da vas svi koji dođete u Beograd, imate volje, vremena i želje, okrenite telefon, zakucite naša vrata, mi ćemo vas uvek primiti i uvek smo spremni da vam pričamo i da razgovaramo. Evo, zadovoljan sam pre samo ove promocije, razgovarao sam sa vama i govorio o ovim delima kojima ja govorio. Evo, našli smo sagovornike i ljude koji su zoveći želeli da kupe i Bačku i Bačka još nije izašla, tako i Srem. I imamo još izdanja koje su naši manastir kroz vekove, tako da svi koji to žele mogu doći. I imamo i danice iz ranijih godina koje su isto tako vredne, jer neke knjige što više vreme prolaze imaju svoju veću vrednost. Neću uzimati više vremena, jer uvek imam problem da ne pričam mnogo i da vam uzmem vremena, a ne mogu sve da kažem. Ali nije dobro ni kad vam sve kažem, treba da ostavim za nešto i za sledeći put, pa ako se ponovo vidimo, bit će mi drago da opet pričamo sve o nekim drugim temama, ali uvek kad se tiče dela Vuka Stefanovića Karadžića možemo pričati po svim delovima njegovog širokog rada i nikad ne možemo reći sve do kraja. Zato jeste takav kakav jeste i veliki i ja vam se zahvaljujem svemu. Znači, nalazi se u kalendarskom delu taj pravoslavni, karimokatolički, muslimanski, jevrijski kalendar. Vrlo je lepo pročitati jer smo sada već u obeležavanju Uskrsa i vrlo lepo Nenad Ljubinković je napisao tekst o Uskrsu, kako se slavi, kako se prave hlebovi, kakvi su običaji, tako da je to u stvari jedan lep prikaz. A inače, Nenad Ljubinković je poznati stručnjak koji piše pre svega o narodnim običajima koji se vezuju za najrazličitije praznike. Kao što znate, Vuk Stefanović Karadžić je bio i veliki putnik i turista. Da nije to bio, ne bi toliko se ni družio sa ljudima i ne bi prikupio građu narodnih običaja umotvorina da nije putovao i da se nije družio sa ljudima. Ima jedan podatak vrlo zanimljiv, da je 1861. godine tri puta putovao od Beograda do Beča, tako da i ovim našim putem, kojima da to nije bio put kao što je danas, tada su bile dosta staze onako neutabane, bilo je teško putovati, a možete misliti pogotovo njemu koji je bio hrom, nekada na mazgi, nekada na nekoj diližansi,
ali je uspevao da i brodio je naravno Dunavom i Savom i drugim rekama i putovao je i po Evropi, ali što se tiče ovih naših prostora, vrlo često je odlazio i družio se sa raznim narodnim pevačima, na skupljačima, slušao kazivače, slušao devojke, mobe, zapisivao sve ono što je značajno i upravo je to imao je sreće da u Kopitaru, da sretne u Beču Jernea Kopitara, koji mu je u stvari bio kum i privatno, ali ga je venčao sa njegovom suprugom Anom, koja je bila bečlika, i bio mu je kum, jer mu kaže, stao sam na noge, zahvaljujući Jerneju Kopitaru, jer mu je u stvari Jernej Kopitar pomogao da objavi prvu srpsku pesnaricu. Imate tu vrlo zanimljivih odeljaka, naravno tu je jedna lepa beseda akademika Nade Milošević-Đorđević, koja je napisala jedan lep članak o Vuku Karadžiću, ali uredništvo na čelu sa gospodinom Miodragom Matickim želeo je da u ovoj danici predstavi malo i savremene pisce. I ove godine je bila tema, da ne kažemo, ženske spisateljice, koje poznate naše, koje pišu i koje su poznate ne samo u našoj zemlji, nego i u Evropi. Pored Jelene Lengold, kao što znate, koja je dobila sve svetske nagrade za poeziju i prozu, tu je Zlata Kocić i tu je jedna isto vrlo zanimljiva pesnikinja, verovatno je mladi znaju i čitaju, to je Ana Ristović. Ona ovog proleća u Čačku dobija Disovu nagradu i ona piše i objavljuje knjige, dobitnica je mnogih nagrada i evo upravo zato sam to ispričala, jer želim da pročitam njene pesme koje su ovde u danici objavljene. Ana Ristović. Đavo je majstor iz frizerskog salona. Poluspušteni kapak izloga knjižare. Zuri u blještavu beonjaču frizerskog salona. Pesnici čitaju jedni drugima i usnulim knjigama na policama dok prate potkresivanje procvetelih dlaka čiju sudbinu po čitav dan kroz staklo čitaju i Murakami i Bukovski i Pamuk i gospodar prstenova u kožnom povezu. Na tri pesnika u proseku po jedna nova mušterija. Za sat vremena na 10 pesnika po 3 mušterije. Đavo je majstor iz frizerskog salona, ima duge, nežne ruke, češalj, od 1000 tankih, milozvučnih zuba. Da zna da poezija noća sve je odsvud kao nevidljiva, nečujna perut, u trećem oku bi motrio na ulicu. Oduzeo je već pogled na bilo šta drugo, mogao bi sada makazama i uho za reč. Peglom preko crte. Jedna prastara karirana plaletna maramica iz nebuha zalutala među oprani veš, ne zahteva od pegle baš ništa posebno. Osim da se vrhom pašljivo nežno kreće po njenim poljima kao po šahovskoj tabli koja pamti gde je nekoliko suza davno izgubilo partiju od jesenje kijavice. Jedna prastara planetna maramica ima dušu, koja bi mogla stati u bočicu uzoreka parfema, dušu ni veću ni manju od tvoje. Zato se i pitate isto, da li joj je privremeno svratište u ormanu među peškirima i posteljinom pamučnim terasama što šuškaju smiraj, ili je pak krajnje vreme da se našije džep tamo gde nikad predviđen nije bio, a gde šum osluškuje šum. Sada bi dali reč profesoru i velikom poznavaocu literature za decu i mlade, Tihomiru Petroviću, koji će nam govoriti o danici za mlade. Hvala se snašao lepo. Hvala lepo. Evo da mi moj je zadatak da, kako da kažem, grubo
puštamo u promet najnoviji broj Danice za mlade i kao što se vidi samoga naslova, reč je o časopisu koji se tiče književnosti za decu i mlade, a to je, kao što je opšte poznato, to je jedna književnost koja ima svoju poetiku, svoju sadržinu, svoj stil, ima svoju normu, svoju formu, tako da ona u svemu odgovara svim onim kriterijima koji se tiču, kako da kažemo, seriozne književnosti, književnosti uopšte. I eto, Danica je, dakle, glasilo ugledne, da kažemo, izdavačke kuće Vukova zadužbina, koja takođe neguje književnu reč upućenu mladim čitaocima. Ja ću zaista malo govorim nešto kraće, s obzirom da je vreme dosta isteklo, a hoću da kažem, predstavljajući novi broj Danice za mlade, da Danica obuhvata poglavlja kao što su pesme naših stvaralaca za decu, te priče opet naših stvaralaca za decu, basne i priče o životinjama, to je treće poglavlje, potom kao posebna celina aforizmi, zagonetke, epigrami, stilske vežbe, šale i na kraju su pesme i priče mladih stvaralaca. Sve su to ovako uzev žanrovi eminentno za decu i mlade. Ja bih se posebno zadržao što se tiče ove zadnje celine, ono što su pisala deca, dakle đaci, njih je ne znam oko 16 je bilo, čini mi se otprilike to je taj broj, i to su ovako po mojoj nekoj terminologiji pisci iz đačkih klupa. Ja hoću da kažem da je to u pitanju jedan svojevrstan estetski fenomen, to što pišu deca mlađeg školskog uzrasta, odnosno do 14 godina, to je zapravo to je detinjstvo, i može se reći to je ovako jedna jednačina sa više od dve nepoznate, i nije ništa novo, i ranije su đaci štampali svoje radove, na primjer da kažemo u prvom redu u listu Golub, koji je ovako reprezentativan list dečija koji izlazi ovde u Somboru, pa onda Neven, čeka i ove Zmaja i drugi mnogi časopisi, listovi, i evo sada časopis Danica za mlade. To je posredi jedno, kako bismo kazali, to što pišu deca, neka vrsta traganja za nekom sopstvenom predstavom sveta. To je neka dečija potreba za igrom, ni više možda, ni manje. Vrlo je zanimljivo reći da mnogi pisci od ugleda vrlo rano istupaju svojim početničkim radovima, evropski i naši pisci. Evo, oduzmemo primjer nekako na preskok. Rade Tomo, budući brdski vladika i pesnik Gorskog vijenca, a čiju smo godišnjicu uspud da kažemo obeležili prošle godine, on je u 11. godini, pre dolaska njegovog učitelja poznatog Sime Milutinovića Sarajlije, sastavljao kratke podrugačice, vesele pesmice i opise smešnih prigoda. On je iskovao, to je ovako fakat, stihove o bojima Crnogoraca, jednu, kaže se, presmiješnu pesmu o nekakvim čekličkim svatovima, pesma koja je zasmejavala ovako đake u manastiru i samoga vladiku. U Golubu, hoću da kažem, pa time indirektno govorim o prilozima koji se tiču Danice za mlade, svoje prve uzlete kušali su Nušić, Bora Stanković, Domanović, Šantić, Dučić. Poznato je poznavocima dela Miloša Crnjanskog da je Crnjanski upravo u Golubu, kojeg naglašavam, u svojoj 15. godini objavio pesmu pod naslovom Sudba, i to kasnije kao pesnik seoba i čarnojevistva, a držići, kako je rekao, do humane vrednosti i dostojanstva pesmice koju je u svoje vreme napisao, dakle u svojoj 15. godini, on tu pesmu unosi na počasnu stranu svojih sabranih dela. Kako smo malo čitali ovako poeziju, onako je ovako, molim vas radi atmosfere mi dopustite, ovako pesma glasi pod naslovom Sudba. Na sinjem moru lađa jedna brodi, da mogu samo znati kude sudba vodi. Vetar talasa more, valovi liče gori, nemoćno teškom mukom se sa njima lađa bori. Prošla je bura, more pokoja nađe, a pena talasa grli posljednji deo lađe. To je dakle pesma ovako do koje, kažem, kasnije je veliki Crnjanski držao, a koje je to objavio onako kao što sada objavljuju đaci širom Srbije pesme u Danici za mlade.
Usput da kažem da je Tolstoj afirmativno pisao o tim dečijim radovima i Picasso je govorio da uvijek može nešto da nauči od dece. Saviše Tolstoj se pripisuje da je rekao ko od koga treba da uči, mi od dece ili deca od nas. Treba reći da dete kao đak nije pesnik koji bi bio upućen u tajne pesničkog zanata i biti umetnosti, i da je eto njihova ta preokupacija raznovrsna, što se da videti u časopisu o kojem ovde govorimo, i da kažem 16 dece, dečaka i devojčica je objavilo svoje priloge i to je ovako jedna produkcija koja ima ovako svoje specifičnosti, ima svoju, razume se, lepotu, tako i mogla da bude, da se nađe na stranicama časopisa, ali razume se, treba reći ovako malo, kako da kažemo, sa stanovišta struke, da su to, da je to jedna produkcija ovako prigodna, koja oskudeva u umetničkoj vrednosti, što je ovako prirodno pretpostaviti, da je često pisana po ugledu na školske zadatke, da ima tu ovako neke nedovoljne ili da je nedovoljno ponesena, tačnije kazano, ima prosto dušnosti, neke dekorativne raskoši, tu i onda gotovih fraza i naprosto mana koje ovako opominju o tom mladalačkom nesnalaženju. Sve u svemu, hteo sam da kažem za sam kraj, i onako sam rekao da ću reći vrlo kratko, govoriti vrlo kratko, da mi treba da prigrlimo i novi broj Danice za mlade, da ona bude ovako dostupna ne samo mladim čitaocima, to jest da je čitaju i odrasli čitaoci, jer u svakom odraslom čoveku čuči dete, kazano je. Tako da ono što je vredno, ono je univerzalno po sebi, te je uvek zanimljivo i za odrasle čitaoce, ali svakako časopis treba da preporučim u prvom redu školama, učiteljima, nastavnicima, vaspitačima i svim oni ovako koji neguju lepotu reči, a pre svega srpski jezik, ono što je ovako, da kažemo, prvo ovako i orijentacija Vukove zadužbine kao izdavača Danice za mlade. Zahvaljujem, koleginice, zahvaljujem. Profesor Petrović rekao o Danici koja je vrlo značajna. Ja bih samo dodala da je to kultna knjiga, jer u njoj možete naći sve značajne autore koji su dobitnici mnogih nagrada. Znači, ne morate pojedinačno tražiti knjige od jednog autora do drugog, zatim možete imati prikaze knjiga, dečije festivale, dečije kritike, kritike o novim knjigama, o časopisima, znači vrlo je korisna i to je stvarno jedna kultna knjiga koja je neophodna za odrastanje naše dece, a takođe i za naše vaspitače, nastavnike i profesore koji se bave literaturom za decu i mlade, pa i za roditelje koji u stvari vaspitavaju našu decu. Profesor Petrović je pomenuo Branislava Nušića i evo ja ću vam pročitati jedan kratak deo iz njegovog teksta Moj vinograd, tužno i žalosno iskustvo Mišino. Naš učitelj je pričao kako voće kad sazre mora da padne. Mi smo to verovali, ali iskustvo oće, a sad drugčije mislim. Ja sam u školi najmirniji i učitelj me uvek stavljao na ugled drugima. Ali da bi mogli svi da me vide kad me stavi na ugled, on me obično mećao pred svog, a stala da klečim tako da su me svi videli. Na ugled sam često bivao, a da bi bio još ugledniji, on mi je po koji put jedne velike uši od artije prišio. Ja sam se vrlo rado odmicao od njegovog stola, jer on je imao običaj, da je moj učitelj, da me svojim suvim prstom zvrcka po glavi i uvijek mi je pritom kazivao, tikvo nezrela, a ja sam to trpeljivo snosio, jer je ono pametno dete koje svoju sudbu trpeljivo snosi, a ja sam se trudio da svakom prilikom pokažem da sam pametan i zato me je učitelj stavljao tako često na ugled. To je samo jedan odlomak iz teksta vrlo lepo koji je Branislav Nušić napisao. A sada, ja sam govorila da imamo
spisateljice koje predstavljamo ovoga puta i koje su predstavljene u Danici. Tu je i Gordana Maletić koja zajedno uređuje Danicu za mlade sa gospodinom Miodragom Matickim. Jako mi je drago kad sam danas došla u biblioteku vašu i kada sam pitala bibliotekarke šta deca rado čitaju, prvo što mi je rekla Gordanu Maletić. Stvarno, Gordana Maletić je osoba koja je veoma vredna, rođena u Beogradu, završila je filološki fakultet, zatim piše za decu od 82. godine, objavila je preko 30 knjiga. Najvažniji žanrovi u kojima se ona ogleda su pre svega kratka priča, pripovetka i roman. I ono što je vrlo važno, teško je, znate, pisati kratke priče, ona je stvarno majstor za to. Ona i spisateljica Vesna Aleksić, koju moram da pomenem, koja je ličnost ovde godine, uvek imamo ličnost godine, znači nekog pisca, sa kojom gospođa Gordana Maletić vodi razgovor. Zatim, Gordana Maletić je jako dobar kritičar, ona prikazuje knjige, ne znam da li čitate Blic, u Blicu nedeljom izlazi onaj podlistak o knjigama, tamo Gordana prikazuje. Gordana se bavi priređivanjem, bavi se prevođenjem, priredila je više antologija proze i poezije za decu, bila je urednica u mnogim izdavačkim kućama, u knjigoteki Evrođuntiju, priredila je veliki broj dečjih knjiga i danas i piše, dobitnik je mnogih nagrada, pre svega nagrada Zmaju dečjih igara, zatim Vitezovi mačijeg srca, zatim Dositejevo pero, Ivo Andrić, Akademije i tako dalje, pa ajde da je čujemo, izvoli ga. Ovde ima flashbackova u vreme despota Stefana Lazarevića, pa ću ja pročitati na preskok jedan vaš odlomak koji se odnosi na to vreme. Kuda s tim? Upita stražar čoveka sa vrećom na ramenu koji je hteo da prođe kroz Severnu kapiju iz donjeg u gornji grad. Starac koji nije bio vičan razgovoru s važnim ljudima zbuni se i poče da zamuckuje. U mali grad. Ne može, reći šta ćeš tamo. Čoveku se razveze jezik. Idem do majstora, nosim mu šiške i koru od drveta, da vidim, naredi stražar. Čovek pusti vreću i otvori je. Bila je puna hrastove kore i kvrgavih šiški. Stražar se iznenadi. Štagar ih je, istresi. Nemoj, ako Boga znaš, zavapi starac. Sve će se rasuti, a kako će onda da iskupi? Nek se raspu, zanovetao je stražar. Šta će ti te trine, šta smeraš, smutljivče? Starac se prepade. Nosim majstoru da gradi mastilo za gospodara. Za gospodara trgne se stražar, što odmah ne kažeš, reče i propusti ga. Čovek ne sačeka da mu se dva put kaže, nego stade brzo odmicati. Uskoro je bio pred kućom koju je tražio i već kod vrata zapahnu ga oštar, neprijatan miris. Kada je ušao, zateče majstora slikara kako nešto čita iz jednog svitka. Pošto se ljubazno pozdraviše, starac jedva dočeka da se oslobodi svog tereta. Evo, sve je tu, bit ćeš zadovoljan. Majstor mu priđe, uze vreću i strese na jedan sto. Potom uze da zagleda koru, da opipava i miriše. Dobra je, poslužit će. I šiške si donao. Jesam. Sakupio sam koliko sam mogao naći. Biće dovoljno, zadovoljno, reče majstor. Sedi da se odmoriš, reče i dade mu čašu vina. Čovek sede i stade da posmatra oko sebe. Na jedan od zidova bile su naslonjene vreće nepoznate sadržine. Starac je pretpostavio da je unutra bilje. Na velikom stolu nalazilo se mnogo staklenih posuda i bočica sa raznim rastvorima. Pored njih bilo je zemljanog posuđa i testija s vodom. Na poličici iznad stola stajali su urolani svici. Nešto dalje nalazilo se ognjište, iznad kojeg se kuvalo ono od čega je poticao oštar miris u prostoriji. Smem li znati kako ćeš od ovoga što sam ti donao dobiti crnilo za pisanje, upita starac. Smeš, što ne. To je naš stari, oprobani recept. Dva dela hrastovih kora, drugi deo jovine i pola dela jasenove kore. Ovim napuniš gvozdeni ili glineni sud i skuvaj s vodom. Kad se malo ukuva, ne sve, preostali deo vode sipaj u čist sud i opet kuvaj. Tako tri puta. Zatim dodaj svežu koru, a potom odlij. Onda gustiš, sipaj u parče tkanine i veži, pa kuvaj dok se telo gustiša ne skuva i ostanu samo čvrsti delovi u platnu. Dodaj malo gvožđa i drži na toplom. Promešaj svakog dana. Trećeg dana se može pisati. E da, uzdahnu starac. Ko ume?
Nema nas mnogo, potvrdi slikar, pa krete da proveri gustinu sadržaja lonca nad ognjištem. Mešao je velikom drvenom kašikom, mirisao i zagledao. Još malo najzad reče, a onda se doseti. Treba mi lepak od višnje. Možeš li da mi ga nabaviš? Dobio sam novi recept od jednog Rusa i hteo bih da ga probam. Tucane šiške, med, lepak od višnje i malo gvožđe. Nabavit ću ti, potvrdi starac, ali moraš sačekati da ga prikupim. Kad ga doneseš, dobro došao si, s osmehnom reče majstor. Možda ću tako dobiti još bolje mastilo. Voleo bih da iznenadim gospodara. Neka je blagosloven, nazdravi starac i iskapi čašu. Samo da kažem, bio je to zaista jedan originalan recept za pravljenje mastila, kako se opisalo ovde u 15. veku. A šiške, to su šišarke koje je napala osa šišarice. Pošto uglavnom čitamo poeziju i naša spisateljica je pročitala vam prozu, red je da predstavimo i neke naše pesnike koji su zastupljeni, ima ih puno ovde u Danici. Jedan od njih je Slobodan Stanišić, koji je dobitnik isto mnogih nagrada, koji je bio urednik radija i televizije u Beogradu, koji je objavljivao mnogo knjiga, uređivao, koji je isto tako bio kod nas u Danici lično s godine i on je objavio ovde pesme. Ja ću vam pročitati pesmu Gundelj. Kad jul stigne, svaki dan u nedelji, dok cvetovi tanje se u struku, po livadi razlete se gundelji, uvek željni da naprave buku. Neko kaže, pravi razbojnici, neko odmah od straha pobledi. Uplašeno smeju se publici, ti čupavi leteći medvedi. Poznato je, gundelj ne ujeda, zalud srce silazi u pete, taj se pita dok decu zagleda, kad će ovi sa mnom da polete. Zatim Miloš Nikolić, evo jedan miš iz Bačke. Kaže mi miš iz Bačke, idem u Nemačku, tamo nema mačke, jer to je Nemačka. U Nemačkoj jedan mačak prede. Ne zna samo što prede, nego hoće i da jede, joj, to je kao onda mačija propaganda, ni Nemačka nije Nemačka. Te reči miš iz Bačke, reče i zbriše iz Nemačke. I kao što smo rekli, u Danici objavljujemo i literarne radove, znači pesme i priče naše dece koja su talentovana u našim školama, koje pišu, koji dobijaju nagrade i knjige objave. U stvari prvo u Danici objave pesmu ili priču i kasnije stvarno objave i svoje knjige. I upravo evo jedna devojčica koja se zove Jovana Veselinov iz osnovne škole Kosta Trifković iz Novog Sada, napisala je pesmu, napisala je drugi razred Jovana Veselinov, napisala je pesmu Prva ljubav. Sad je proleće, bude se ljubav i prve i stare, pa da čujemo prvu. Prva ljubav. Šta je pesma? To je ljubav. Pesma je lepa, ljubav je lepa. Pesma sija, ljubav blista, srca sa nam puna čista. Oko je bistro, ko ljubav trajna, prava ljubav je pesmina tajna. Ja bih zamolila, pošto imamo još malo vremena, da nam Gordana možda pročita jedan manji odlomak iz možda druge knjige koje je donela, da čujete malo i prozu, jer Gordana objavlja i priče i romane, da ne bude da samo se družimo sa pesnicima. Isključujem. Dobro, evo nešto za manju decu, ali to je književnost koju vole uglavnom i odrasli. Dakle, čarobna reč po kojoj je ova zbirka dobila ime. Jednoga dana glas se proneo da će se u Vilinskoj pećini održati skup čarobnih reči. Sve važne čarobne reči došle su toga dana.
Svet je stajao u blizini pećine i posmatrao ih zadivljeno kako ponosne i nakinđurene ulaze unutra. Eno abrakadabre, uzviknu jedan dečak. Abrakadabra u srebrnom turbanu samo se osmehnu prolazeći kroz gomilu koja se klanjala. Ide hokus pokus, najavi gomila. I stvarno, hokus pokus sa ljubičastom kapom zvezdočaca prođe važno, ne gledajući nikog. Za njim je skakutao mali dundasti ćiribu ćiriba u kapi sa praporcima. Zatim pod ruku prođuše sezame otvori se i presto, a za njima kija tlin tlin i kija kvajup, a potom i velika povorka znanih i neznanih. Reči su se na kapi javljale strašnom stražaru, opasanom sabljom Dimiskijom, i izgovorivši svoje ime ulazile unutra. Na kraju povorke stidljivo se pojavila jedna mala reč u plavoj haljinici sa leptirićima. I ona je htela da prođe. Ne može, reknu stražar, kaži ko si. Ja sam hvala, reče Malecka stidljivo. Nika čuo, ne može. Ja sam čarobna reč. Kad si čarobna, reci šta znaš. Umeš li da pretvoriš čoveka u miša? Ne. A umeš li da spremaš čarobni napitak? Ili da dozoveš kišu? Ne. A znaš li da olovo pretvoriš u zlato? Ne znam. Pa šta onda znaš? Ja umem da otvorim gvozdena vrata, tiho reče hvala. Lepa reč, gvozdena vrata otvara. Vrata zaključana sa 7 brava. Klinu hvala. Da nisi ti neka Houdinijeva rođaka, može se reći. E pa onda uđi, skidam kapu, posle ću nešto da te pitam. Hvala se osmehnu, uđe u pećinu i nađe sa ostalim čarobnim rečima. Na početku sam govorila o doktoru Miodragu Matickom, glavnom uredniku Danice za mlade i predsedniku Vukove zadužbine i potpredsedniku Matice Srpske, ali moram da vam kažem da je Miodrag Matický isto tako autor i pisac, da je napisao jedan sjajan roman koji se zove Pljuskofon, izdanju Matice Srpske, da mu je Buklind izdao također jedan roman, Nemiri Mede Želimira, to mu je Buklind iz Beograda izdao, da je za odrasle objavio jednu sjajnu knjigu kratkih priča, Ceger pun ljubav, Čigoja mu je objavio, ali Matický piše, pored priča i romana, piše i pesme. Pa evo da čujemo jednu pesmu koja je objavljena u Danici. Mi smo zaokružili sat druženja koje mi je drago bilo. I mnogo vam hvala još jednom. Ovo je kratka jedna pesma, nastala je u Kosovskoj Mitrovici. Jesenas je bila, prošle jesene je bio, bio je skup u Njegošu. Znate li kako to ide? Kako sve to ide, bili smo u Prizrenu, carski grad, sunce, cijela grupa smo išli, atmosfera je takva bila kakva je bila. Bilo nam je drago se to nalazimo u meni, nas 80-ak je bilo učesnika i stranaca. I uveče, a bio mi je rođen tog dana, ja sam to krio, ali izletilo mi jednom da, da sam radno, da sam tu, oko Njegoša, da bi mi ovako nešto bio najlepši rođendan u životu. Pa sam ja prenosno rekao, što smo našli, da sam rođena, napravili su mi takvu jednu feštu, tortu sam dobio i sve ostalo. Međutim, ja sam tog dana zabeležio jednu pesmu i posvetio na tim Pitolić, koleginici, mlađe od mene puno, koja je hodala s nama kroz Prizren, toliko sredstvo smo svi zajedno tu, da sam imao utisak da ona uvijek iz zemlje hoda kroz vazduh, da lebdi do korača puna svega. Hrabra je to žena, to je žena koja je 99. godine kada je Kosovo bombardovano, zvala me telefonom, mi odraže, ne boj se, mi ona meni u Beogradu poručuje od tamo iz Prištine. I ona nije očekivala moj odgovor, zahvalnicu, koja glasi, i ja sam objavio to danas. Odziv Njegošu sa Kosova 2013. Da se oprostimo danas, jer Njegoša je ložica, treba sad da se završi. I posvetio sam je profesorki Valentini Pitović. Odbi ovce Miloševa majko, u to pusto polje zavičajno. Miloš ti je danas poginuo, pa kos tuži silno nečajano. Čaj golešu naša gola goro, brzi ibru sad si stati moro. O sitnice međa onostrana opet tečeš preko ljutih rana. Tu i tamo još sevaju svici ili kosovski slavni ponovnici. Nisu svici, nisu ponovnici.
već to snovi pustim poljem jezde, nas osvetli kao nebom zvezde. Hvala vam za večeras. Hvala vam što ste večeras bili sa nama. Ne zaboravite Vukova zadužbina, evo ovdje imate na plakatu kako izgleda u centru Beograda, Kralja Milana 2, tamo gde prolaze trolejbusi od Terazija ka Slaviji. Bićete nam dragi gosti, možete knjige da pogledate, Danicu i Danicu za mlade, možete da kupite. Ova Danica za mlade košta 300 dinara, a ova Danica košta 1000 dinara, pa ako želite da učinite nekom poklon ili da kupite, možete sada. Hvala vam i još jednom želimo vam sve najbolje i nadamo se da ćemo se opet sresti, a i vas očekujemo u Beogradu. Sa Bačkom dolazim.